Bilo ovo i ono, pa se prepirali. Bolje ovo nije nego ono. Da nije onoga, ne bi bilo ovoga. Moglo je da bude ovo, a da ne bude ono. Ovo nikad nije bilo. I hteli smo ono što nikad nije bilo. Ovo niko ne pamti. Sad je sve što niko ne pamti. Ovo se neće preživeti. Niko vas ne tera da živite, svi sami hoćete. Crkli ste za ovo, sad bi hteli ono, kukaćete za ovim ako dođe ono. Ono je bolje, pa neka ga nema. Neće ga ni biti, ali bit će ljudi. Neće ni ono biti ono ako ovo produži ovo. Ovo samo ideja nije došla do ovde. Blago onom ko nije iščekao ovo. Je li ovo misli ko nije za ovo? Ja nisam za ovo. Ja sam protiv onoga. Ja sam dao sina za ovo. Meni se kuća iskopala za ono. A ja koji ovo slušam i zapisujem, ne bih dao nikoga, ni za što. Kamo li sina za ovo i ono, nego za sinov nokat dao sve ovo i pridao sve ono. Pa jednom lopatom pobusao i pregrnuo i ovo i ono. Za oca i sina i spas ovog naroda, raspetoga na ovo i ono.